Dobroveče i dobrodošli u još jedan pravac. Videli ste upravo i toplo preporučujemo u petak u 22 budite uz TV Pink, pogledat ćete dokumentarac vredan pažnja. Samo da kažem da je gospodin Lee, autor ovog projekta, danas nekako skrenuo nam pažnju da bi tužilaštvo moralo da se pozabavi onim stvarima kojima se bavio gospodin Vuk Jeremić, koji pokušava da se vrati u politiku. Inače, večeras nešto sasvim drugačije, a to je da se prisetimo da kada je nakon 88 dana građanskih i preko 100 dana studentskih protesta zbog nepriznavanja rezultata lokalnih izbora 96. godine, u februaru 97. uz superviziju tadašnjeg izaslanika OEBS-a Felipea Gonzalesa donet famozni lex specialis kojim su ti rezultati naknadno priznati, do tada neprikosnoveni SPS otišao je i ostao je bez vlasti u nekoliko većih gradova u Srbiji. Tada je kao predstavnik koalicije Zajedno za gradonačelnika Beograda izabran Zoran Đinđić. U tom trenutku, naravno, pokojni Đinđić nije ni sanjao da neće sastaviti ni godinu dana na toj funkciji i da će ga, zahvaljujući prekomponovanju glasova gradskih odbornika, zameniti SPO-ovac Vojislav Mihajlović. Od sad priče znamo, a i da ne širim previše, poenta svega ovog je da ona čuvena Hegelova, da istorija ima tendenciju da se ponavlja, prvi put kao tragedija, a drugi put kao farsa. E sad, možda je moj ugao gledanja potpuno pogrešan, ali ako su 5. oktobarski događaj, dakle, oni koji su usledili nakon 24. septembra, nakon izbora te godine, nešto više od decenije kasnije završili gotovo kao tragedija, zapravo u skoro pa bankrotu države, zbog bahatog Alajbegovskog rukovanja državnom kasom, onda trenutno prisustvujemo farsi. Jer ono što je 96. 7. pre svega zahvaljujući studentima bilo puno šarma i humora, 2000. je donelo dve žrtve, dok danas svedočimo potpuno ludilo sa šetnjom vešala, sa upadom u nacionalnu televiziju, sa motornom testerom, sa grubim vređenjem pre svega novinarki, čak i fizičkim napadom na njih, to naše dve koleginice, Goce Uzelac i Mare Dragović, uopšte vređenjem žena, do od premijerke preko predsednice Skupštine do pojedinih predsednica opština. Dakle, agresija i laži su gotovo preuzele kontrolu nad društvenim mrežama u pokušaju da se povrede nastale kao posledica konzumiranja previše alkohola, predstave kao fizički napad osoba iz aktuelne vlasti, zatim najava nekakvog marša na našu kuću, televiziju Pink, kojom prilikom će je osloboditi, ne zna se od čega, i tako dalje, i tako dalje. Da stavimo na stranu da se radi o privatnoj svojini i ovaj pokušaj plasiranja neistine o navodnom neljudskom odnosu, da se prisjetimo još i pokušaja plasiranja neistine o neljudskom odnosu prema privedenom Urošu Saviću, koji je navodno 50 sati bio ostavljen bez vode i hrane u pritvoru, da bi na kraju snimak iz pritvorske jedinice pokazao da je čovjek najnormalnije dobio 3 obroka i vodu kao i svi ostali. Zatim, znamo da je lagao na nagovor Boška Obradovića, njegovog šefa iz Dveri. To da na Twitteru, umesto ne baš posvećenih protesta, jedan od lidera, Janko Veselinović, pokušava da nam uvali fotografiju Šanzelizea na kome Francuzi vrlo sa razlogom prošlog leta slave zlatnu medalju na fudbalskom svetskom prvenstvu, on to pokušava da nam predstavi kao beogradske proteste. I tako dalje, i tako dalje. Odužila sam, ali među stvarima koje oni najavljuju kao svoje sledeće poteze, potpuno izbezumljeni od toga što im ništa od onog što su planirali ne ide je, i upad
u Gradsku skupštinu, između ostalog i tim povodom. Vaši i moji gost večeras, zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić, dobroveče i dobrodošli. Ja bih odmah krenula, namerno u ovom uvodu nisam spomenula događaje od pre tri dana, u nedelju, kada su 30-ak njih, uglavnom Jeremićeve i Đilasove stranke, da pro Đilas i nema stranku, nego Đilasovog saveza za Srbiju, blokirali sam centar Beograda, a osim saobraćaja, oni su išli, mislim, to ludilo je išlo toliko da su stavljali one trake kao policijske trake na mestu zločina, pokušavajući da spreče i pešake da se kreću trotoarom. Što je zaista, evo, vrlo svesno izgovaram reč ludilo, koje skoro nije viđeno u Beogradu, a za koje se ja bojim da će eskalirati. Pa upravo ste. Nas je sve to iznenadilo u nedelju. U nedelju je gospodin Bastać, koji je predsednik, nažalost predsednik jedne gradske opštine, koji se inače ponaša... Opština Stari Grad. Stari Grad, da, koji se inače ponaša kao huligan, zajedno sa Jeremićevom strankom, odnosno sa Nikolom Jovanovićem, blokirao Kolarčevu ulicu, odnosno Terazije. Postavili su džakove industrijske soli. Inače, da, to je ona so koju... Postavlja pitanje, odakle njima industrijske soli? To je so koja, ako ste videli, to su bili džakove od 5 kilograma koji Skupština grada besplatno daje gradskim opštinama kako bi podelili tu so građanima. E, pošto to dajemo gradskim opštinama, oni umjesto da su podelili tu so građanima, da građani mogu besplatno da tu so poklone, odnosno da bace ispred svojih ulaza, kada je led bio, oni su tu so ukrali od građana, nisu dali građanima besplatno, to mi dajemo Skupština stanara, nego su sačuvali za svoj performans, jedno su so koji su dobili besplatno od grada, a koje inače trebalo da bude data građanima, lepo su oni stavili od toga napravili barikade. Zaustali su saobraćaj, zaustali su pešaki, kao što sami rekli, nikom nisu dozvolili da prođe, a to su sve uradili bez ikakve najave, uradili su bez prijave policiji i zbog toga su dobili krivične prijave. Jer ne može tako da se ponaša bilo ko u gradu. I niko ne sme bahato da se ponaša, da zaustavlja saobraćaj kad mu padne na pamet. E to je, kako kažem, još jedan dokaz kako izgleda njihova politika. Pošto taj savez Đilasovi, ti ljudi, nemaju politiku. Oni jedino što imaju, to je nasilje. Znači, nasilje nad ženama, nasilje nad političkim protivnicima, nasilje nad novinarima. Znači, nasilje nad svakim ko ne misli kao oni. Znači, ako novinari ne izveštavaju kako oni žele, onda one upadnu motornom testerom u RTS. Jer za njih je dobro novinarstvo samo ono ko izveštava kako oni žele. Ili najave da će da napadnu televiziju Pink kao što napadaju u subotu. Pritom je televizija Pink privatni mediji. I privatni mediji, kao drugi privatni mediji u Srbiji, kao i N1, imaju pravo na politički stav. Kada su bili izbori u Americi, recimo New York Times je... Ali ajde sve to da stavimo na stranu. Mislim, i privatno vlasništvo i sve. Ali, recimo, tim mozgovima ne pada na pamet da će, mada ja sumnjam da će ih biti toliko, da će oni blokirati kraj grada u kome ima najviše bolnica. Pa to njih ne interesuje. Prosto, da, prosto njih to ne interesuje. Zato što njihova politika što gore, to bolje. Oni misle da ako bude gore u Srbiji, da će njima biti bolje. Zato oni proteruju strane investitore, prete stranim investitorima, zato oni pokušavaju da zaustave radove. Znate, to je jedna politika koja je, moram da kažem, potpuno suluda. Ali samo da kažem da se vratim na ovo. Znači, da kad su bili izbori u Americi između Trumpa i Hillary Clinton, New York Times je zvanično objavio da će podržavati Hillary Clinton. I to je pravo privatnog medija. I naravno, to nije njima davalo pravo da oni izmišljaju tako. Danas kad odete u Ameriku, pogledate istu vest CNN-a i Fox-a, to su dijametralno različita gledišta i to kao da nije isti događaj. Znači, oni sebi uzimaju za pravo, Dragan Đilas, da preti jednom privatnom mediju. Pa šta bismo mi trebali da radimo iz Srpske napredne stranke sa N1? Da dođemo protestno iz Sa N1? Pa mi nismo uopšte zadovoljni šta kako izveštava N1. Ali stvara se jedan presedan koji može kasnije da opravda još neke slučaje. Naravno, ali za razliku od njega, mi poštujemo pravo N1 i da izmišlja i da bude protiv nas. Oni su privatna televizija. Oni ne poštuju pravo ni jednog drugog novinara da ne misli kao oni. I zato batine dobiju Maja Dragović i Gordana Uzelac. Zato napadnu Barbaru Životić. Zato uđu sa motivom testerom Ivanu Vučićević. Tako prete novinarima. Zato Maju Gojković nazivaju Fuksom. Zato što je njihov politič. Ili Irenu Vujović na početku, prvo nju. Pa zato Alen Brnabić prete silovanjem. Pa zato, ne znam, Aleksandru Vučiću prete vešanjem, zato što oni misle da politika treba da bude, znači da jednostavno niko nema pravo drugačije da misle.
I ovo što mi vidimo kao to nasilje, tu stvari, kako kažem, to što Đilas nudi kao svoju politiku. Jer ljudi se udružuju u političke stranke da ostvare neke ideale. Neko je za Evropsku uniju, neko je za Rusiju, neko je za veće poreze, neko je za manje, neko je za razvoj poljoprivrede, neko je za razvoj privrede, industrije nije važno, neko za više ekologije. Naprosto politička, kada dobijete glas građana, onda vi sprovodite svoju politiku. I tako je svuda na sve poslije kod Đilasa. Ja bih da se vratimo na ove Đakove, ako nemate ništa protiv. Dobro pamtim lica i posao mi je takav da moram znati kako izgledaju neke javne ličnosti. Ja moram da vam kažem da se ja ne sećam ni gospodina Bastaća, ni gospodina Jovanovića u vreme velikih poplava 2014. Naravno. Kada je im bio... Tada Đakove nisu trebali da spašavaju. Tada je Skupština grada kod Kule Nebojša, koja je na Starom gradu, to je inače najniža tačka Beograda. I tu uvek su tu prve poplave. Da. Tada mi donosimo Đakove, tada nema Bastaća i Nikola Jovanovića da pomažu, da donesu Đakove, zato što to njih ne interese. Njima Đakovi trebaju samo da sprovode nasilje, odnosno da pokušavaju da sprovedu, da pokažu kako je njihova politika u stvari zaustaviti život. I ovo što ja želim da vam pokažem. Oni su protestovali protiv ovoga. Oni protestuju protiv radova i ulepšanja grada. 1. septembra će ovako izgledati Trg Republike. Evo, nadam se da može kamera da zoomira. Znači, evo, to je Trg Republike koji će izgledati tako 1. septembra. Znači, ili recimo ovako, to je još jedna slika Trga Republike, tako će izgledati Trg Republike 1. septembra. Ovo je inače ujedno i odgovor svima onima koji sad proturaju priče kako na Trgu Republike neće biti zelenilo. Tako će izgledati Trg Republike 1. septembra. Znači, oni se protive time da se uredi Trg Republike. Znači, oni se protive tome da Trg Republike bude sređen. A Trg Republike je centralni gradski trg. Pritom, Đilas je bio na vlasti od 2008. godine. Pa što nije sredio Trg Republike? Imao je mogućnost da sredi. Mi kad smo počeli da uređujemo Trg Republike, prvo je rekao, pa vi ste stavili 420 dana. Pa što ti nisi sredio za... Ja moram da vas pitam, da li se sećate da se iko bunio i pravio demonstracije kada je 87. Knez Mihajlova pretvorena u pešačku zonu? Naravno da niko nije pravio demonstracije. Kada su 87. neki pametni ljudi u Beogradu odlučili da prave pešačku zonu, prvo je Knez Mihajlova pretvorena u pešačku zonu. Do tada je ona bila ulica i tada su i ljudi koji su živjeli u Knez Mihajlova. Išli normalno automobilom i to možete vidjeti na starim slikama. Tada je bila doneta odluka da Obilićev venac postoji. I već je urađen Obilićev venac do garaže. A nije više bilo para, počeli su ratovi, više Beograd nima toliko novca. Tada je bilo planirano da se pretvori i Vuka Karadžića, i da se pretvori Carice Milice, i da se pretvori Topličin venac, i Kosančiće venac. Ono što sada radimo, mi sprovodimo planove koje je neko u Beogradu donao još 80. godina, neko pametan, koji je shvatio da je tendencija pešačke zone u centru grada. I onda vi imate ljude, to je jedna ekipa ljudi koji inače predvodi Izvesni Rakić, koji inače član Demokratske stranke, koji je sa Pravnog fakulteta, koji je inače najbolji drug Balše Božovića, ovo koji ima kafić u toj pešačkoj zoni, koji stvari protestuje zašto ne može džipom neće moći se dođe spred njegovog kafića. I to je cela priča. Znači, oni su, i onda oni se bune protiv pešačkoj, nema nigde na svetu da se neko buni protiv radova. Evo, samo vam pokažem ovo. Ti isti koji se sada bune protiv pešačke zone su pravili demonstracije kada smo uređivali Obilićev venac. E sad, pogledajte, ovako izgleda Obilićev venac do pre dve godine. E, ovako. Nadam se da kamera možda zoomira. E, to vam je bio Obilićev venac do pre. Svi ga pamtimo kako izgleda. A danas, taj Obilićev venac izgleda ovako. Da, zaista izgleda ovako. Danas izgleda tako. Ili, recimo, izgleda ovako. Možete i ovo da vidite ovako izgleda uveče. Sa garažom koju smo uredili, koja je trebno... Dobro, mislim, tu je stajao i onaj novogodišnji tunel božanstveni za selfije, pa im je i tunel smetao, što je na njemu bila srpska zastava. Naravno, možete da zamislite da se oni bune proti toga. Znači, dobri su automobili, dobri su izduvni gasovi, dobar je haos, a nije dobro da bude sređeno. Ja zaista ne mogu da verujem. Ja sve razumem. Mogu da razumem da neko ima neku opoziciju, da traži neki svoj politički prostor. Ja to sve mogu da razumem. Ali ne mogu da verujem da neko može da se buni protiv toga da se uređuje Beograd. To ne mogu da razumem. Ajde da nastavimo u tom stilu. Vas je gospodin Đilas pre 24 sata, ili nešto malo više, optužio za ekocid. Povodom toga što je odsečeno nekoliko stabala, što na Novobeogradskom delu, što na Starogradskom delu, gdje će se nalaziti baze buduće, ako sam ja dobro razumela, nosači. Nosači za gondole. Gondole koje treba da ide preko reke.
sve bi to bilo u redu negde i razumljivo. E sad morate mi reći, je li to isti onaj Dragan Đilas ili je ovo neki drugi, mislim, prosto liči na onog, koji je pre 9 godina, 2010. posekao više od 400 stabala platana na najdužem beogradskom bulevaru. Skoro 500. To je, znači, ja mislim da Đilas ne zna šta je ekocid. I ja mislim da je to on to... Ako ga pitate, i on priča o ekocidu. Pošto on priča o ekocidu, on je posekao tada skoro 500 platana na bulevaru i sećate se kakva je bila afera oko toga. I tada je Dragan Đilas pretio i govorio kako je to... Da li on misli da mi imamo memoriju zlatne ribice ili ne znam? Ali to vam je Dragan Đilas. Taj Dragan Đilas koji danas priča o ekocidu je posekao 500 stabla. Pritom smo mi za ta stabla koja su morala budu posečena uz saglasnost Zavoda za zaštitu prirode, uz rešenja koje su izdale opozicione opštine, Stari Grad i Novi Beograd. Mi smo zasadili tri... Ovde je Bastać, ovde je Šapić. Mi smo zasadili, tako je, znači to su dve opozicije opštine koje su dale rešenja, zasadili 300 novih stabala. Jer imamo politiku da kada god se poseče jedno stablo, mora da se zasade najmanje 2 nova. Ovde smo sadili 3 nova. On je posekao, ako se sećate, na bulevaru skoro 500 stabala. Tada je pričao kako je to neophodno za razvoj grada. Pa imate čak snimak gde se vidi kada su bili neki protesti u Beogradu 2010-2011. godine, da je čovjek otišao na RTS i rekao je svako ko je bacio kamen na RTS da dobije više decenijsku kaznu. A onda ta isti Dragan Đilas upadne u RTS, a onda kad uhapse one ljude koje on uveo, koje je nahuško na krivično delo, onda moli Vučića da ih abolira. A onog istog Vučića koga je dan pre toga demonstrirao ispred predsjedništva i pričao kako ne prizna njegov legitimitet. Pa čovjek nije normalan. To ja samo ne mogu da razumem. Idemo na još nešto. Postoji jedna grupa građana, nisu baš ni manjina, koja se pita hoće li krivične prijave biti gotove, dovoljne da ih spreče da ponove to što su uradili. Prosto ljudi su besni i pitaju se da li je možda trebalo ih odmah privesti i zašto da ne staviti ih na kako se to zove u Americi, dobrovoljni rad, kazna. Znači, izvoli, počisti za sobom, zašto bi ljudi iz gradske čistoće morali da sklanjaju tvoje džakove kojima si ti napravio haos po gradu? Izvoli, dođi, skloni za sobom. Mi smo podneli krivične prijeve i pored toga podneli smo prijeve za naknadu štete protiv organizatora protesta. Zato što svi građani koji šetaju gradom mogu da vide šta su napravili od grada. Prvo, lepili su tunel, uništavali su tunel, zatim su uništavali svi oni turistički totemi u gradu koji pokazuju i strancima, ljudima koji dolaze iz Srbije, gde mogu da vide neke kulturne znamenitosti grada su potpuno uništeni, prelepljeni, saobraćajni znaci su uništeni, semafori su uništeni. Mi smo proteklih nedelja svu štetu izračunali, ono što nas je koštalo čišćenje, jer zašto bi svi građani Beograda plaćali čišćenje onoga što su oni uradili, i podneli prijave za naknadu štete protiv organizatora. Nažalost, to su prijave protiv ove Jelene, ili kako se zovu ti organizatori, za koje svi znamo da nisu organizatori, već da je pravi organizator Dragan Đilas. I šteta je što će oni da plate štetu, a ne on, jer je on taj koji ih je na kraju, koji ih vodi. To je otprilike mentalni nivo sipanja deterđenta u 6 beogradskih fontana. Ali to vam je, da se vratimo na početak, to vam je Đilasova politika. Đilasova politika je stalno od kad se vrati u politiku što gore to bolje. Pa on je jedini opozicijski političar na svetu koji piše stranim investitorima i preti im da će da ih otera iz zemlje. Pa da li to ima negde na svetu? Pa nijedan opozicijski političar, pogledajte bilo koju državu, nigde to ne radi. Svi se raduju da se država napreduje, bore se nekim boljim idejama da dobiju vlast. Pa od kad je Aleksandar Vučić prvo potpredsednik vlade, pa predsednik vlade, pa predsednik republike, mi imamo skoro 200 novih fabrika, od kojih on lično otvorio skoro 100. Tu radi skoro 200.000 ljudi. U te fabrike je uloženo preko 1,2 milijarde, ukupno u Srbiji oko 12 milijardi. Pa zamislite, i sada Dragan Đilas piše tim investitorima, piše onoj kineskoj firmi koja je jedna od najvećih na svetu što je uzela Bor, ja ću da vas oteram kad dođem na vlast. Pa on nije ponudio da tih 200.000 ljudi radi u njegovim firmama, da im da posao. Nego u stvari hoće da ih ostavi bez posla, jer se nada ako ih ostavi bez posla da će oni biti protiv ove vlasti. Pa sećate se, to je jedini političar koji piše MMF-u. Da. Pa se to je prekrsti. Stvarno, to nema nigde na svetu. Čovjek piše MMF-u, kaže zašto vi hvalite moju zemlju? Zašto James Roof hvali Srbiju? Pa to normalno. Pa to je isti MMF koga je on izbacio iz zemlje kad je bio na vlasti. Znači, njegova politika je i ovo što radi sa protestima. Prvi cilj tih protesta, osim što naravno hoće da oteže predsjedniku
njegove pokušaje da uopšte nađe se jedno rešenje za Kosovo i Metohiju, što je očigledno prvi cilj. Drugi cilj je da se otjeraju investitori. Jer mi danas, čuli ste nekoliko puta predsjednika, pregovara sa Volkswagenom. A zamislite ste vi direktor Volkswagena i da gledate vest iz Beograda i vidite nekog ludaka s motornom testerom koji upao u televiziju, pa da li biste došli u tu zemlju? Znači, njihov cilj je da u stvari uplaše strane investitore. Zavisi koliko dobro poznajem zaista situaciju. Jer treba da, jer taj neko razmišlja da će da uloži 1 milion evra, 10 miliona, 100 miliona u zemlju u kojoj neki fašista, kao što je Boško Obradović, možda upadne u televiziju da preti motornom testerom novinara. Znate li, kad rekao ste Boško Obradović, da vas on u svojim nastupima zove kruševačkim Neronom? A ja pouzdano znam da ste vi dovoljno lepo vaspitani da nikad ne biste izgovorili recimo da je on čačanski Kaligula. Pa ja poštujem i Kruševac i Čačak i svaki grad, to su divni gradovi, svi zajedno sa Beogradom čine Srbije. To što ne, Boško, ja ne kažem da je Čačak kriv, što ima jednog Boško Obradović. To što taj fašista Boško Obradović radi, to je sramota za Srbiju. Da. Znate, nemate nigde u Evropi da opoziciju predodi fašista. Imate, naravno, svuda i vlast i opoziciju. Ja ne znam ni jednu zemlju u Evropi da opoziciju predodi fašista. Ja znam neke Boško, da je to i zabranjeno. Tako je, recimo u Nemačkoj. A Boško Obradović je sledbenik Dimitrija Ljotića. Dimitrija Ljotić je bio srpski saveznik Adolfa Hitlera, fašista, i to je nesporno. Nema istoričara u Srbiji koji to neće priznati. A on je, znači, sam je tim fašista. Pa nedavno je bio na skupu neofašista u Italiji. I to nikad nije demantovano. Znači, vi imate fašistu koji predvodi opoziciju. Na kraju krajeva, taj svoj miting za 13. zakazali su... Zapravo, on radi jednu mnogo goru stvar. On pokušava fašizam, taj svoj fašizam, unutrašnji, da predstavi kao patriotizam i ljubav prema sopstvenoj zemlji. Što je ono... Ja, kažem, mislim... ja znam mnogo ljudi koji su, neke ljudi koji su na protestima. Ima tu zaista poštenih i normalnih ljudi. Ima nekih ljudi koji su iz nekih objektivnih razloga, zato što nisu zadovoljni nečim. I mi treba da razgovaramo sa tim ljudima u smislu da vidimo gde je njihovo nezadovoljstvo. Ima, recimo, kao što su ljudi koji su protestovali zbog devizne štednje, a onda je došao Vučić da reši taj problem, a on ni luk jeo, ni luk mirisao s njihovo devizno štednje, jer su ih pozivali Jelašić Đelić i svi oni da, ako se sećate, da uzmu kredite u Švajcarcima. Na kraju on došao da reši taj problem zato što je odgovoran, predsednik je države i hoće da reši. Jelašić, tako je. I onda šta se dešava? I onda, znači, hoću da kažem, znam dosta tih ljudi. Ima tu ljudi koji imaju, pa kažem, neko opravdano zadovoljstvo. Ali ja ne mogu da shvatim da ti ljudi sebi mogu da dozvole da ih vodi jedan fašista. Znači, Boško Obradović, koji je čovek, koji je sledbenik Dimitrija Ljotića, čiji je šef bio Adolf Hitler. Ja ne mogu da shvatim da oni stoje iza Sergija Trifunovića, ti ljudi koji su nekad bili koji su sad u Demokratskoj stranci, koji je drug od Lege koji je ubio Zorana Đinđića. Ja to ne mogu da shvatim. Ja mogu da razumem da su protiv naše vlasti, imaju pravo na to, ovo je demokratska zemlja, ali ovo ne mogu da shvatim. A to kad pričamo o tome da je Boško Obradović zakazao protest za 13. april, dan kada su Nemci umarširali u Beograd, to je nešto što je zaista najskandaloznije. Vidio sam danas jednu stvar koja je meni neverovatna, pošto N1 pokušava da opravda svaku glupost tog fašista. N1 koji je formalno, kao oni su, ne znam, imaju, ne znam, kako se zove, licenca CNN-a, pa bi trebali da budu jedna demokratska televizija, oni ne postoji to što fašista Obradović uradi, što oni ne pokušavaju da opravdaju. Oni su danas, recimo na moju izjavu, da su Nemci umarširali Beograd 13. aprila, našli nekog istoričara koji kaže to se desilo 12. aprila. Znači i to pokušavaju da ospore. Svi znamo da je 12. aprila ušla prethodnica od 6 nemačkih vojnika, odnosno sa jednim kapitanom 7 u Beograd, a da je 13. aprila umarširala njihova elitna divizija Das Reich u Beogradu i da je tada i vojna vozila i tada da je tada Beograd bio zvanično osvojen. Znači, N1 čak i to pokušava da sakrije. Znači, ja zaista ne mogu da shvatim da fašista Obradović zakaže na 13. april, dan koji je tužan dan za Beograd, kad je počela fašistička okupacija Beograda, kad je Das Reich umarširao Beograd, ja zaista ne mogu da verujem da nekom padne na pamet da tog dana zakazuje miting. I to je nešto što je skandalozno. Ja mislim da obični ljudi to treba da znaju, jer ne verujem da čak i oni ljudi koji protestuju žele da budu iza fašiste Obradovića u sprovođenju takvih ideja. I u tom smislu žao mi je što su mnogi ljudi, neki od njih, zavedeni i treba da razmisle o tome da li je normalno da slede jednog fašistu. Jer i, nažalost, i neki od tih političkih lidera opozicije, taj Jeremić, taj Đilas, dopuštaju da ih vodi jedan fašista.
Znači, nema zemlje u Evropi gde fašista vodi opoziciju. I to je nešto što je strašno. Moram još nešto da vas pitam. Znate li još neki grad u kome se redovno održavaju protesti, evo već četvrti mesec, koji nisu prijavljeni, kako to zakon nalaže, u kojima dok igraju na ulicama, dok šetaju, jel da, nema policije, čak ni saobraćajne, a kamoli one koje bi mogla da spreči kretanje demonstranata. Uostalom, da skratim, one koje je poslata na prisutne na mitingu nakon hapšenja Radovana Karadžića, kojom prilikom je pokojni Ranko Panić i dobio teške telesne povrede, od kojih je preminuo nekoliko dana kasnije u urgentnom centru, a o čemu tadašnji mediji, znamo svi čiji, su bili tada gospodina Đilasa koji se trudi da se sada prikaže kao nevin što se medija tiče, nisu smeli 20 dana da objave ni vest o tome. Da je čovjek prosto preminuo od posledica prebijanja na mitingu. Ne postoji ni jedan grad u Evropi gde se održavaju proteste da nema policije. Dovoljno uzmete slike iz Pariza, uzmete slike iz Berlina, iz bilo kog drugog grada, a posebno ako pokušaju da organizuju bilo kod organizacije nenajavljeni protesti. Protesti se odmah rasturaju. U Beogradu oni nenajavljeno protestuju, evo već koliko ne. Četvrti mesec. Ako se sećate, posle predsjedničkih izbora, kad je predsjednik Vučić uzeo 56% glasova, a njegov protivkandidat uzeo 16% glasova, znači razlika je bila 40% glasova, nije bila razlika 0,4% ili ne znam 1%, nego 40%, te večeri su planirali proteste, samo što ih je rezultat toliko iznenadili su mogli da se organizuju. Posle nekoliko dana su bili protesti koji su trajali nekoliko meseci. Znači oni su protestovali zato što većina ljudi u Srbiji glasava za Aleksandra Vučića. Znači oni su nezadovoljni što ljudi glasaju za Vučića. I to je razlog što su protestovali. I nijednom nisu najavljivali proteste. Sećate se, to trajalo mesecima i očigledno ovde postoji... Otprilike 4,5 meseca je trajalo, da. Kao što se i ovo danas dešava, ovde očigledno postoji jedna organizacija gde oni stalno pokušaju da izazovu nasilje i proteste. Pa onda ne donesu vešala, pa sećate se šta je bilo sa vešalima, pa sećate se onog napada na RTS, znači ne samo ulaska, već pre toga gađanja i jajima i kamenicima i šta su radili, pa sećate se napada na infocentar Prajda, koji se nalazi u Kralja Milana. Znači, njima svako smeta. Smetim žene, smetim novinari, smetim politički protivnici, njima apsolutno svako smeta. I to je nešto što je zaista neverovatno. Nema demokratske zemlje koja bi dopustila ovakve proteste. Šetaju koliko već meseci, niko ih ne zaustavlja, policije nema, mi smo demokratska zemlja, smatramo da ljudi imaju pravo da izraze svoje mišljenje čak i na taj način, iako to nije apsolutno sve u skladu sa zakonom, sve dotle dok proteste nisu bili nasilni. Prvi put kad su postali nasilni, onda je nastala kuknja. A zašto je neko uhapšen? Zašto je ušao s motornom testerom u televiziju? A zašto ne bi bio? Zašto je napao policajca sa nožem? Pa da ima u svetu da neko može napadne policajca sa nožem. A ne probaju u Vašingtonu da organizuju protest ispred Bele kuće. Ne probaju da okruže američkog predsednika bez najave. Kako bi prošli? Znači, ne probaju to da urade. Znači, to je neverovatno šta oni sebi dozvoljavaju. Ali ideja Dragana Đilasa je da se zove sukob i da se zove nasilje. Jer njegova politika može se ostvari samo u sukobu. Jer on veruje da će tako oterati investitore, da će tako stvoriti nestabilnost u zemlji. Njemu ne odgovara stabilnost. Njemu ne odgovara da izađe na izbore i da pokuša da ubedi ljude da je ono pravo. Ja malo pre kad ste govorili o njihovoj politici u Beogradu, mi smo na izborima u Beogradu, evo, prošlo nešto godinu dana, uzeli tako 366.000 glasa, skoro 367.000 glasa, ili 44,96, odnosno skoro 45%. Ovo je Marko Bastać koji protestuje. Znate koliko je glasa uzeo u Beogradu? 3800 glasa. Igrom odborničkih povlačenjem jednih, uskakanjem drugih, tako. On je tako izabran. Čovjek se kandidovao za gradonačelnika Beograda, uzeo 3800 glasa, od čega na Starom gradu 1300. Znači, i sada Đilas je koliko uzeo? Koliko? 16% glasova. I sada oni posle svega, znači, uzeli su toliko glasova, zato što nikada nisu građanima ponudili nikakvu politiku. Mi smo na izboru izašli i rekli smo, pokrenuli smo Beograd na vodi.
radimo obilaznicu oko Beograda. Uradit ćemo u narednom mandatu dva tunela, Topčiderski i tunel Sava, Dunav, gradski tunel. Uradit ćemo dva mosta, novi Savski tunel koji će inače početi do kraja ove godine i most na Adi Huj, novi Savski most i most na Adi Huj. Premestit ćemo stari most između Novog Beograda i Ade Ciganlije, imat ćemo pešačko-biciklistički most. Uradit ćemo Savski trg, napravit ćemo tamo. Počet ćemo do 2020. godine kraja da radimo metro. To su bili naši politički projekti s koji smo izašli na izbore. Ja od njih nisam čuo ni jedan projekat. Nisu rekli, aha, vi ćete uraditi dva mosta, a mi ćemo tri da uradimo. Ili mi ćemo da uradimo tri tunela. Toga niste mogli da čujete. Mogli samo da čujete poziv na nasilje, vređanje i građani su to prepoznali. Pošto građani glasaju racionalno. I građani su naravno glasili za one koji nude prosperitet. Jer naša politika je razvoj Beograda. I mi se trudimo da razvijemo Beograd. Evo, mi smo u poslednjih nekoliko godina, evo tri godine, uradili 250 fasada, od čega sad se radi 70 u Zemunu. A ko je sprečavao Đilasa da radi fasade? Pa koga je sprečavao da uradi 1000 fasada? Pa niko. Samo što mu to nije palo napred. Evo, ja sam danas bio u Rožancima. Pa znam, ali znate, te pare onda odu na fasadu, a ne u džep. Tako je. Ja sam danas bio u jednom selu, u naselju u Barevu, u opštini Barevo, zove se Rožanci. Mi tamo radimo 13,5 km vodovoda i rekao sam, okupili se ljudi, i rekao sam, mi je stvarno žao što ja 2019. ovde godine s vama slavim da dobijate vodu. Jer to nije normalno. Ali niko se nije setio da vam uvede vodu ni 2009. ni 2099. ni 1989. godine. I zato što nisu to radili, mi danas 2019. vama uvodimo vodu. I onda mi kaže jedan od onih seljaka, pa kao bio je Dragan Đilas jednom i psovo nas je. Pa kažem, dobro, šta vas čudi od njega, ne zna šta, nije sigurno došao da vam nešto donese. Hoću da kažem, da su, oni sad danas nama kažu, vi puno radite. Pa mi se ponosimo time, da. Ali mi puno radimo zato što oni nisu radili ništa. Primetbe su na tome kako su širenje pešačkih zona se odigrava na dve opštine, a zapravo na jednoj najviše, to je Stari grad, a kako je Stari grad i najstarija opština što se tiče proseka godina stanovnika na Starom gradu, pa je njima kao otežan dolazak do... Nigde, ne postoji nigde gde duže se od 300 metra pešaču u pešačkoj zoni. Drugo, mi smo u onoj garaži koji sam malo prekazao na Obilića Meca odvojili skoro 200 parking mesta za stanare koji dobijaju po veoma pološijoj ceni 224 sata. Mi ćemo već početkom leta uvesti Vrabac servis. To su 4 električna autobusa za 8 putnika. Jedan će imati jedno mesto za invalide, 3 će imati za prtljag, koji će ići po pešačkoj zoni, imaće stanice gde će se građani prevoziti besplatno. To možda vidite danas u Ljubljani, to dobro funkcioniše, mene nije sramota, videli smo to u Ljubljani, kupujemo te autobuse, ne plaćamo ih mi, platit će ih Naftna industrija Srbije, poklonit će ih Beogradu, zamolili smo njih da urade nešto za Beograd, imaće svoju električnu liniju u samoj pešačkoj zoni. To je nešto što podiže kvalitet života. Ja sam vam pokazao kako izgledao Obilićev venac. Mogu da vam pokažem, recimo, imam ovde slike, kako izgledao, evo recimo, kako će izgledati Kneza Miloša. Vi znate danas kako izgleda Kneza Miloša, ovako će izgledati sledeće godine. Evo, ovo je ulica Kneza Miloša. Da li možete da mi zamislite da će ovako izgledati ulica Kneza Miloša? Jedna divna saobraćajnica, nekad se to zvalo Topčiderski drum, nekad je to bila promenada, umeđu vremena je to postala ulica kroz koju ne možete da prođete, spustit ćemo parkiranje u zemlju, to je projekat koji nas čeka sledeće godine. Mi uređujemo grad i mi želimo da ovaj grad bude uređen. Niko nije sprečavao Dragana Đilasa da sređuje grad i da uredi Kneza Miloša. Nikoga nije sprečavao da uredi Trg Republike. Nikoga nije sprečavao da uvede vodu u Rožancima. Nikoga nije sprečavao da ode u Lisović i Beljinu, gde sam ja bio prošle godine, da uvede vodu. Nikoga nije sprečavao da uvede vodu u Manićinu, da ćemo uvesti vodu do kraja godine. Koga je sprečavao? Niko. Nikoga nije sprečavao da ide u Omčare, u Pudarce, da se bavi time. Da vas pitam nešto. Što mislite, kako bi reagovao i Dragan Đilas, i Boško Obradović, i Vuk Jeremić, kada bi im neko predložio da svoje šetnje obavljaju u Novom Beogradu, recimo? Naprimjer, kod ove one neuspele replike Terazija, koja se posle dve ili tri beogradske košave pretvorila u dronjke, mislim, za one koji ne znaju, dronjci to su ostaci materijala nepravilno iscepani i u onako gole one ramove koji su nosili ta platna, a vi sigurno znate koliko je novca... 700.000 evra. To.
beogradskog budžeta uloženo u taj besmisleni projekat. Recimo da im se predloži da odu tamo, pošto je to dostignuće njihovo najviše, dok su bili nek tamo šetaju. Ili recimo da Đilas napravi šetnju oko onih raspalih podzemnih kontejnera za koje je potrošio 10 miliona evra, za koje inače nije pravio referendum da pita građane da li vam trebaju raspali podzemni kontejneri. A sad insistira na... Tako, ili da ode lepo tamo. Znači, evo ja sam danas, kažem, bio sam u Arnevu i Rožancima, tamo recimo ćemo potrošiti 72 milijuna dinara, nešto oko manje od 600.000 evra za vodovod, pa evo Đilas si mogao napraviti taj vodovod, da nije pravio repliku Terazija. Replika Terazija koštao 700.000 evra. Nije mu palo na pamet. Zato što, i znači, mogu da posete zaista to što su oni radili i zaista to bi, mogu bi da podseti građana to što je radio i tada kad je radio, pa nije pravio referendum da pita građana da će da poseče 500 stabala u bulevaru. Tad mu nije trebao referendum, njemu ni Bastaću. A sada, kada neko gradi i inače sprovodi projekte koji su, da kažem, koji su planirani decenijama nazad, to im smeta. Evo, danas sam ja bio baš u selu i priđe mi novinarka jednog portala, koji nije baš naklonjen nama, i sad kreće da mi priča o gondoli. Kaže, evo, znate, tu se bune neka udruženja. Ja kažem, dobro, vas pitam, znate vi kako se usvaja PDR? Usvaja se u Skupštini, kada onda Skupština donese odluku o PDR-u, onda se on izrađuje, a onda se zakazuje javna rasprava u kojoj svi učestvuju. I nijedno to udruženje, kad je donošen PDR-o gondoli, nije dalo nijednu primjenu. Nije on palo napravo da daju primjenu. Znači, to njih nije interesovalo. A mogli su da kažu, mi smo protiv ovoga ili protiv onoga, to ih nije interesovalo. A onda sada, kada je usvojen PDR, kada je doneta odluka izgradnje gondole, sada su se setili od toga prave politiku. Pa recimo, ej, i sada Beograd ne može da ima gondolu, a mogu drugi gradovi sve da ima. Evo, ja sam recimo donao vam primjer, evo vidite, ovo je gondola u Koblencu, Nemačkoj, koja vodi do jedne od najstarijih evropskih tvrđava. Pogledajte kako to izgleda. Evo, to vam je gondola u... Evo, vidimo, to je gondola u Koblencu. Evo, sada vam pokažem, recimo, još jednu gondolu. Ovo je gondola u Salzburgu. Salzburg. Pogledajte, ulazi u samu tvrđavu. Ovo je jedna od najstarijih i najvećih evropskih tvrđava koja se nalazi u Salzburgu. Pogledajte kako ulazi u tvrđavu. Pa evo, pogledajte ovo. Ovo je plan gondole u Jerusalimu. U Jerusalimu gondole koje će ići iznad starog grada, znači koja će završavati kod zida plača, a moramo da priznamo, ja mislim da to N1 neće demantovati, kao što demantuje ovo kad su Nemci ušli u Beograd, da je stari grad, odnosno da je Jerusalim, malo stariji od beogradske tvrđave, odnosno da ipak ima veću istorijsku vrednost koliko god mi volili Beograd. Pa onda recimo pogledajte gondolu u San Marino. Evo, ovo je gondola u San Marino. Ta tvrđava je također stariji od beogradske tvrđave. Pa recimo, to su vam gondole koje se grade po svetu. Imate gondolu u Londonu koja se gradi. Ajmo kad govorimo o starinama. Može li se na primjeru Narodnog muzeja i Muzeja savremene umetnosti izvući najlepša i najbolja razlika između prethodne i ove vlasti? Može, ali ne samo na primjeru ta dva muzeja. Ali to je najbolji primjer. Znači, za vreme vlasti Dragana Đilasa i Borisa Tadića, ti muzeji su bili zatvoreni. Zatvoreni su bili jedan 10 godina, jedan 12 godina. Kada je Aleksandar Vučić prvi put izabran za premijera, mislim to bilo 2016. godine, on je u svoj program, u ekspoziciji svoje vlade, stavio svoju obavezu za 4 godine budu otvorena ta dva muzeja. Niko nije sprečavao Mirka Cvetkovića, njihovog premijera, da to stavi kao svoju obavezu. Niko nije sprečavao Borisa Tadića, da to stavi kao svoju obavezu. Ali to ih nije interesovao. Vi ste imali gradonačelnika Beograda, Dragana Đilasa, koji je rekao šta će nama pozorišta. To vam prepričavaju ljudi iz Sekretarijata za kulturu Skupštine grada. Prema tome, niko ih nije sprečavao to da urade. Mi smo otvorili te muzeje. Mi smo otvorili te muzeje, a oni su ih držali zatvoreno. A sad uzmimo Kalemegdan. Evo, recimo Kalemegdan. Niko ih nije sprečavao da sređuju Kalemegdan. Mi smo za posljednje 3 godine prvo sredili malo stepenište ili Savete Načić, to ono stepenište iz Parijske ulice preko puta Francuske ambasade, građeno 1903. godine, prva žena arhitekta u Srbiji, arhitekta Beogradske opštine ili Saveta Načić, izgradila to stepenište. Žena koja je inače projektovala crkvu Aleksandra Nevskog, onu školu Kralj Petar, tako dalje, to su sve njene, projektovali jednu bolnicu koju je uništila u bombardu za tuberkulozu. Znači, kada smo to radili, našli smo, kad su asfaltirali tamo, onaj pored Parijske ulice tamo od tramvaja, oni su ljudi zazidali prva 3 stepenika. Znači, asfaltirali, prelili asfaltom. I to je tako. Znači, onda smo obnovili Dama Dali Pašina Turbe. Pa smo obnovili Česmu Mehmed Paša Sokolovića. Pa smo obnovili spomenik zahvalnosti Francuskoj koji je zaslužio da bude obnovljen. Pa sada obnovljamo ove godine Sahat Kulu i obnovljamo veliko stepenište.
Pa kad smo krenuli da obnovimo veliko stepenište, onda se sve ti veliki stručnjaci, ti koji su inače ćutali kada nije radilo Narodno pozorište, koji sad politički se javljaju, onda su oni počeli skaču, jaoj, vi ste uništili kamen. Koji kamen? Kaže, to je kamen star više stotina godina. Nemaju pojma da je veliko stepenište napravljeno posle prvog svetskog rata. Stante, hoće da bude priča kao sa Skadarlijom. Ali sada vam ovo objasnim. Znači, to veliko stepenište napravljeno posle prvog svetskog rata 30. godine. A onda je tu ono bilo na klizištu, bilo jako loše urađeno i nekih 80. godine urađena prva sanacija, pošto je bilo oštećeno u drugom svetskom ratu i tada su vraćeni oni sa strane ukrasi i ono je počeo, taj problem sa klizištem je rešen. Ali tad su stavili Brački kamen, koji nije adekvatan našim vremenskim uslovima i kao što znate, on je bio uništen. A onda je 2006. godine, ili 2007. više ne sve, ali 2006. i 2007. neki pametnjaković iz Skupštine grada se setio da obnavlja veliko stepenište i onda su stavili veštački kamen. Veštački kamen. A onda su one pukotine zalivali cement. Znači, mi smo onda lepo taj veštački kamen uklonili, koji inače potpuno bio ponovo uništen, isto nije bio adekvatan. I sada stavljamo kamen koji je adekvatan onome koji je postavljen 30. godina prošlog veka, kada je veliko stepenište napravljeno. Znači, ti stručnjaci se nisu setili da se bune kad se Đilas, odnosno njegov prethodni Bogdanović, ali dobro, to je bilo, Đilas je tada bio ministar, šta je bio u toj stranci, u toj vladi, nisu se setili da se bune kad su zalivali cementom. Pa kad su stavljali veštački kamen. Pa sad ono što ste vi rekli Skadarliju. Mi smo dobili Skadarliju. Vi znate da je kamen u Skadarliji postavljen 67. godine. Jeste, kada je 67. godine obnavljena Skadarlija, tad je prvi put postavljen kamen. A onda imate onog Sinišu Kovačevića, dranskog pisca, koji ima tu nesreću, se preziva Kovačevića, dranski pisac, a nije Duško. Nije Dušan. I to je veliki problem, očigledno u životu. I onda Siniša Kovačević napiše čovek, tu sklanjaju kamen kojim je šetao Đura Jakšić. Se čovjek prekrasni stvar, kako Đura Jakšić šeta kamenom i 60. godina. To su vam ti njihovi stručnjaci. I to tako izgleda. Moram nešto što mene lično zanima. Ako slučajno prilikom rekonstrukcije nastavka radova na Trgu Republike budete naišli, pošto je tu bila jedna od četiri kapije, tu se negdje završavao ondašnji Beograd, ako slučajno budete naišli na neke ostatke, da li možda postoji ideja, ja pretpostavljam da je to jako skupo, pa verovatno ne, ali eto da pitam, da se postavi kao u Rimu, što ima na par mesta ono sočivo, gdje vi prelazite preko toga, ali vidite šta je ispod. Ja sam to hteo i nudio sam našem Zavodu za zaštitu spomenika. Oni imaju neku zajedničku komisiju, stručnu komisiju sa Ministarstvom kulture i verovali ne, oni su to odbili. Znači, mi kad smo iskopali to, ja sam rekao, ajmo da stavimo neko staklo, da to sačuvamo kad smo već to uradili. Nama bi to bila neka mala izmena projekta, umjesto granitne ploče bi stavili staklo. Ne bi to čak možda ni bilo ni mnogo skuplje ili možda bi se uklopilo u to. Znači, nisu to hteli, oni su samo tražili od nas da se to konzervira. To je prekriveno nailonima, to je stavljen pesak, to je sačuvano od uništavanja. Čekaju da kada se završi, kada budemo rušili staklenac, tamo postoji drugi deo te kapije, vjerojatno čekaju da se dađe cela kapija. Ja ne mogu da ulazim u odluke oni koji su stručna komisija. Ja sam mislio da je bolje da to uradimo odmah i to je bio moj predlog. Ali to je bila njihova želja i u to sada ne mogu da ulazim. Žao mi je, mislim da nije loše da smo imali te ostatke Viterbiške kapije, jer to je također jedan lep deo istorije Beograda, kada su Austrijanci prvi put zauzeli Beograd, odnosno pratili Turke, i kada se Beograd razvio i kada je, verovali ne, papa raspisao poseban porez u Evropi za razvoj Beograda, samo se dva grada razvijali iz tog poreza, Beograd i Temišva, jer je Beograd bio grad na granici sa Turskom i naprosto hteli su da ojačaju Beograd kao bastion hrišćanstva. I tada je zaista se Beograd gradio. Odmah tu na mestu gde je sada pozorište Boško Buha, Narodni muzej i tamo prema Ruskom caru bila čuvana Viterbeška kasarna, koja je bila jedna predivna kasarna. I tada se Beograd zaista se puno gradilo u Beogradu. Nažalost, to je bilo 1717. do 19. kad su Austrijanci ušli. Posle toga su otišli oko 1739. godine, posle požaračkog mira. Tada su Austrijanci potpisali ugovor da će uništiti sve zgrade koje su izgradili i taj Beograd je nestao. I mi imamo samo te ostatke, najviše smo ostatke Viterbeške kapije, to nije Stambul kapija. Stambul kapija je bila između spomenika knjezu Mihajlu i Narodnom pozorištu, tu je bila Stambul kapija. I tu se zna da su ostaci Stambul kapije, ali kada se rušila Stambul kapija, puno to kamenje je odneto i ugrađeno u kuće koje su građene, tada se naprosto Beograd razvio, jer je
tek je, kako da kažem, dobili smo neku vrstu samostalnosti i tako dalje. Građanski Beograd je počeo da se budi i mnogo od tog kamena, umesto da bude sačuvano, je postavljeno u te kuće, ušle naprosto zazidano u te kuće koje su mnogo međuvremeno istrušene. Ali to je nešto što mislim da treba da radimo, a smo mi pokazali odgovornost prema kulturnoj baštini Beograda. Pa mi sada radimo muzej grada Beograda. Pa što nisu oni napravili muzej grada Beograda? Pa mi smo, znači to je ona lepa zgrada Vojne akademije na uglu. Pa nisu Narodni muzej, a ne muzej grada Beograda. Pa mi smo da sa vojskom pregovaram da uzmemo kasarnu preko puta muzeja grada Beograda na uglu Resavske i Nemanjine ulice u kojoj ćemo postaviti gradsku čitaonicu. Pa to mi radimo. Pa mi smo ti koji, mi sada imamo kompletan projekat uređenja Beogradske tvrđave. Sada ćemo raspisati, radit ćemo projekat Zelenila, gde ćemo raditi tu parkovsku arhitekturu u Francusku. Kontaktirali smo sa Parizom da vidimo koji postoje arhitekti koji se oko njih time bave. Kao smo angažovali Jana Gela da uradi Ušće, koji je jedan od najvećih arhitekta, pejzažnih, on je inače Danac. Kao što su nam Španci uradili Savski trg, koji će biti gotov za Sretenje, gde ćemo imati spomenik Stefanu Nemanji, koji će biti zaista novi centralni gradski trg. Recite mi, dokle se došlo sa idejom da se skine ona odvratna socrealistička fasada sa stare pošte upravo pored železničke stanice? A to je sledeći korak. Da li je to moguće? Moguće, naravno, zato što ta zgrada pripada pošti. Zato što postoje sumnje da može dođe do oštećenja one džipkaste fasade koje se nalazi ispod kad se bude skidao taj sloj. Ta divna zgrada koja je postala pre rata, ona je oštećena bila u Drugom svetskom ratu, ali nije bila toliko oštećena. Nije toliko, da. Neko je posle Drugog svetskog rata donao luku da oljušti tu fasadu, da napravi onu ružnu kako sad izgleda. Neko je tada to smatrao da je to moderno. Naša ideja je da se vrati stara fasada i da ta zgrada dobije drugu namenu. Ona može da bude neki muzejski prostor, može da bude neki hotel. Realno, kada budemo uradili Savski trg, pošto mi sada sredit ćemo Savsku ulicu, tamo iza imat ćemo bulevar Woodrow Wilsona koji će ići od sajma pa sve do stare autobuske stanice. To je novi bulevar paralelan sa Savskom. Između Savske i bulevara niče trenutno novi centralni park. To će biti najveći park u Beogradu koji se trenutno radi i tek će građani vidjeti kako će to izgledati. Kada budemo završili, postali spomenik Stefanu Nemanji, pošto je zgrada železničke stanice dobiti svoju namenu u kulturi, tada ćemo urediti fasade na celom Savskom trgu. Savski trg postaje pešačka zona, po obodima će ići saobraćaj i pešački i tramvajski saobraćaj, a tu će se ukrštiti dve linije metroa. Prva koja će ići iz Savske ulice prema Karađorđevoj ulici i druga koja će prelaziti ispod reke i ići gore Nemanjinoj. Tu će biti dve stanice metroa, jedna u Nemanjinoj za liniju 2, a jedna tamo prema između sadašnje železničke autobuske stanice za liniju 1. To će biti mesto do koga je lako doći, to će biti po meni jedan od novih centara grada. Jer grad je suviše veliki da ima jedan centar. Mi smo veliki, mi smo metropola, metropole nemaju samo jedan centar i to je nešto što čeka. Ja moram u ovih poslednjih, ne moram, ali želim, u ovih poslednjih par minuta da vas vratim sa gradskih na političke teme. Kako reagujete kad čujete da neko priča o kontramitinzima, a uz potpuno nerazumevanje sadržaja pojma kontramiting koji podrazumeva isti dan, isti sat, isto mesto? Mislim, ja reagujem tako što mislim da ti koji pričaju o kontramitingu žele nama da zabrane da kažemo svoje mišljenje. Ne znam da li se sećate, ali kada oni su demonstrirali tada 3 meseca, ono kada je Vučić izabran za predsednika, a onda kada je Aleksandar Vučić polagao zakletu, onda smo se mi koji smo glasali za njega okupili da to pozdravimo. I onda se sećate da su slali novinare da namerno prave provokacije, slali su ljude koji su vređali ljude koji prolaze, su želeli provokacije. Znači, nama, oni mogu da šetaju 3 meseca, oni koji su izgubili izbore, a one koji ih je pobedio sa 40%, ne mogu ljudi koji su glasali za njega da dođu ispred skupštine i kažu, evo, naš kandidat, neko koji smo mi glasali, je postao predsednik, mi želimo to da proslavimo. E tako sada, oni mogu da šetaju, oni mogu da najavljuju haos 13. da najavljuju da će, ne znam, upadati u stanove, evo danas ovo Janko Veselinović je meni pretio, rekao, jedva čekam da ga nađemo negde, ja ga sad pozivam da dođe gde sam, pošto Marko Bastać zna gde živim, pa ako je toliko hrabra se ne krije za ovog fašiste. Znači, oni to mogu da rade, ali ne mogu, a mi ne možemo da održimo naš mit. Mi ne možemo da se prošetamo. To je zabranjeno. Znači, onima koji podržavaju Aleksandra Vučića je zabranjeno da se šetaju, jer navodno, jedino oni im to imaju pravo. To je njihovo shvatanje politike. I tako bi izgledala Srbija da su oni na vlasti.
Umesto da kažu, pa dobro, i vi imate pravo se okupite, sve u redu, ne isto istog dana, svako ima pravo na svoj miting. Ne, oni su protiv toga, zato što to njima ne odgovara. Ne odgovara im zato što će vidjeti ko može da sakupi više ljudi. Jer ko njih podržava? Pa znate koliko ih godi? 1800, 1200, 1300, svako to može da prebroji. Pa evo im kad ih 1800. Znači, to treba da, to kada ih častite. Znači, i oni se toga, sećate se koliko se ljudi okupilo da pozdravi predsjednika Vučića i predsjednika Putina. I to je pokazalo šta ljudi misle o ovoj vlasti. I oni se toga plaše. Zato je svako naše okupljanje za njih smrtna presuda. Jer pokazuje koliko ih je malo i koliko su beznačajni. I zato oni žele nama da zabrane da se mi okupimo. Da li je to insistiranje na nasilju? Zapravo pokušaj da se tim nasiljem zatrpaju greške, razne greške. Od toga da u njihovom osnovnom nekakvom dokumentu koji sad nude svojim biračima na potpis, nema ni jedne reči o trenutno najvećem problemu kome su naravno oni doprineli, ali ni o tome nema reči, a to je Kosovo i Metohija. Do toga da nema ni reči o ekonomiji, osim što se teraju investitori. Da krenemo od toga da trenutni pregovori o Kosovo i Metohiji bi bili u daleko boljem položaju da nije bilo dozvole da se 2008. jednostrano prištinske privremene institucije jednostrano proglase nekakvu nezavisnost, do toga da se ceo problem izmesti iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, do toga da se onako skandalozno formuliše pitanje upućeno Međunarodnom sudu pravde i tako dalje i tako dalje. Nije li nasilje tu da zatrpa sve te, ajde, neću sad upotrebiti pravu reč, to što su radili godinama? A nemaju ništa da kažu o Kosovo i Metohiji. Sami ste rekli šta su radili. Dok su oni bili na vlasti proglašena nezavisnost. Kosovo samo proglašena nezavisnost. Posle toga je ovaj pametni Vuk Jeremić formulisao ono skandalozno pitanje Međunarodnom sudu pravde gde je udario pečat na tu samo proglašenu nezavisnost. Danas Hašim Tači svaki put se u Ujedinjenim nacijama, videli ste prošli put, poziva na to. Sami ste rekli da su prebacili bez odluke Narodne skupštine. To je vrlo važno. Oni danas prozivaju, danas sam bio na TV Prvoj i pre mene su bile neke dve poslanice, jedna od njih je bila iz Dveri i kaže ona, eto, Narodna skupština ne raspravlja o Kosovu. A da vam kažem, kada su doneli odluku, kada je taj doneo odluku da prebaci odlučivanje iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, to nije moglo se bez skupštine. A to je on samostalno donao. Mislim da se to odigralo u avionu. Tako, nije mu palo na pamet da to uradi. Ne u skupštini. Do toga da su poslali granice na Jarinju i na Brniku, do toga da su napravili, da su oni doveli situaciju na Kosovu u trenutnu fazu, gde sada Aleksandar Vučić vadi kestenje iz vatre i pokušao da spasi ono što se može spasiti. I ne beži od toga. On kaže, ja sam predsednik, ja želim da imam odgovornost. Umesto da pomognu, jer ako nečega treba da imamo konsenzus, to je Kosovo i Metohije. Oko toga stvarno ne vidim da postoji bilo kakav problem da se svađamo. Da svi imamo isti interes. Da taj narod naš ostane tamo, da sačuvamo naše manastire, da sačuvamo naše prisustvo na Kosovo i Metohiji. Ne, oni tu prave politiku. Oni tu prave politiku i tu se nadaju da će Aleksandar Vučić da izgubi vlast na Kosovo i Metohiji. A pritom ih ne interesuje ih Srbi s Kosovo i Metohiji. Ne interesuje da li su bezbedni, da li će imati od čega da žive. To njima nije važno. Na Kosovu nisu bili. Išao je sada Đilas, išao je pod zaštitom Ramuša Haradina, otišao u jedan manastir, to je bilo to. I samo da se zaštite, pokaže da je otišao na Kosovo i Metohiji. Nije otišao među Srbe. Tamo ne sme da ode. I to je njihova, i to je nažalost njihova politika. Demonstracije su napravljene da bi se otežala pregovori o konačnom rešenju za Kosovo i Metohiju. I to je skandalozno. Toliko igranje sa nacionalnom, sa sudbinom zemlje, zarad malo vlasti, to niko ne bi radio. To što rade oni, to niko ne bi radio. Znači, oni pokušaju da otežaju predsedniku pregovora o Kosovo i Metohiji, koje treba da bude pitanje oko koja svi imamo saglasnost, i pokušaju da oteraju strane investitore oko tega da imamo svi saglasnost. Recimo, evo pogledajte, kada je Aleksandar Vučić došao na vlast, on je zatekao ugovor sa Fijatom. I bilo je puno primjedbi na taj ugovor sa Fijatom. I sećate se sada kada je ponovljen ugovor objavljeno da je Fijat prvi put počinje da plaća porez i tako dalje. Pa šta treba da uradi Aleksandar Vučić? Da raskine ugovor sa Fijatom? Pa znači, a oni to rade. Ne, nego on znao, taj Fijat zapošteva ljude, taj Kragujevac živi od toga. Sačekao je da istekne taj ugovor, napravio je bolji ugovor za Srbiju. Tako rade odgovorni političari. A Đilas piše kineskoj kompaniji koja je kupila Bor i zapošlja ljude u Boru, ja ću vas oterati iz Srbije. Preti ovima što su uzeli Smederevo, ja ću vas oterati iz Srbije. Pa ko će da tim ljudima da radna mesta?
mesta. To je žalosno. I zato njihova politika, nisu oni samo protiv Vučića. Žalosno je, ali oni su protiv Srbije. I to je, i zato im nemaju podršku. I zato im dođe, ne znam, 700-800 ljudi na protest. Gospodine Vešiću, hvala. Sećate se sutra. Ja prosto odbijam da verujem da postoje mozgovi koji će sutra pokušati nešto da izvedu. Isto tako se nadam da i 13. će biti normalni, da neće preći neke granice koje se ne prelaze. Hvala i vama, naravno, što ste bili uz Još jedan pravac i ostanite, naravno, uz najgledaniju televiziju Pink.